Naredna tema tiče se femicida, koji je u Srbiji drastično u porastu. Sa nama su u studiju ovog jutra Vesna Stanojević, koordinator Sigurne kuće. Dobro jutro. Dobro jutro. I Biljana Ćulafić, psihoterapeut. Tako. Rekoh, šta nam je tema? To je nešto o čemu može naširoko da se govori, ali ono što je sada onako malo alarmantni podatak jeste da je femicid u porastu, što vidimo iz primjera koje čitamo u dnevnoj štampi, iz medija gde se to sve prati, na portalima se piše, dešavaju se situacije koje su nekada bile potpuno neshvatljive, da se ubistvo dogodi čak i u Centru za socijalni rad, koji bi trebalo da bude neka mirna luka i oaza kada se dođe tamo da žena misli da je zaštićena kada dođe na razgovor. Eto, da je to zaštita za ženu, da. Vesna, vaš komentar na sve ovo. Pa znate kako, ja naravno, evo prvo dobro jutro, osnovni komentar i prvi je da je u ovoj godini 12 žena ubijeno od nove godine. Prema tome, pogledajte, mi nismo došli ni do polovine godine faktički, a već imamo 12 ubijenih žena. Prema tome, ako mi govorimo, znači, o tome što se vi, što u stvari što je tema današnje ove emisije, između ostalog pričat ćemo i o femicidu, to treba da bude jedno krivično delo koje će biti posebno formulisano. Mi sad već imamo veliki problem, jer vi pogledajte, 12 ubijenih žena. Šta mi u stvari kao društvo izvlačimo kao poruku iz te priče da je 12 žena ubijena? Šta smo mi uradili da te žene ili neke druge žene budu zaštićene na neki bolji način? Jer mi to moramo o tome da govorimo. Znači, unazad 5 godina nama je oko 300 dece ostalo bez majke. Zato što su ubijene. Pazite, znate li koji je to broj? Ta deca su ostala siročići. Jer u svakom slučaju ona nemaju ni jednog roditelja. Jer ako je otac ubio majku, on je u zatvoru. Posle toga, oni često samoubistvo se dešava, znači on se ubije. On, ako nije to u pitanju, on je u zatvoru. To su dugačke zatvorske kazne. Znači, ta deca ostanu bez oba roditelja. Jel treba o tome pričati? Ja mislim da treba. Naravno. Međutim, ne pričamo o tome, ali ajde, ja se nadam da ćemo i kroz ovu emisiju neke stvari da dotaknemo koje su bitne. Međutim, suština je u tome da se žene ne osjećaju zaštićeno. To je možda, eto, bi trebalo da bude i tema emisije. Znate, vi znate da mi imamo 3 sigurne kuće u Beogradu i da ja godinama sa njima radim i mnogo imamo žena koje borave u sigurnim kućama i mnogo ima dece koje su u sigurnim kućama sa svojim majkama, ima 28 trenutno dece. Prema tome, u celoj toj priči mi imamo situaciju da nemamo pomaka, ne osjećamo zapravo pomake neke u nekoj zaštiti koja se odnosi na žena. Vi pogledajte, što bi ja rekla, svako jutro pogledam prvo Crna hronika. Pretučena žena na ovom Beogradu, ona je, ne znam, pretuku ovde, ovaj ovde, ovde, sad u bilo kojim delovima grada. Prema tome, ili Srbije. Prema tome, mi smo imali u jednom periodu, sad govorimo 12, kad smo imali 6, recimo, ubijenih žena u Srbiji, sve su bile u Vojvodini. Sva ubistva su se dešavala u Vojvodini. Znači, moramo da znamo šta se tu dešava, da li, zbog čega se dešavaju toliko ubistva, da ne govorimo samo ubistvo ono dvoje mladih ljudi koji su bili decu pa sebe. I to je druga priča. Ali generalno, nama su žene ugrožene, one se tako i osjećaju. Evo je najnoviji primjer koji nije vezan za to neko porodično nasilje, ali je vezan opet za nasilje nad ženom koje se dogodilo juče, koje je svež. Majka đaka prebila nastavnicu biologije, stravično nasilje u osnovnoj školi Jovan Dučić. Lupala je glavom u pod i pretila da će ubiti i nju i njenu porodicu. Ma to je tek posebna priča u prosveti. Ja prosto ne mogu da verujem. Znate, imam unuku koja ima 11 godina, koja sad završava 5. razred. Znači, to je taj uzrast. To su ta deca osnovnoškolskog uzrasta. Neverovatno je. Ja sam malo pre smo Biljana i ja baš komentarisali sa vašom koleginicom. Šta se dešava sa ovom decom? Mi smo imali poštovanje prema prosvetnim radnicima. Ja sam odrasla, školovala se poštujući svoje profesore, učiteljicu, profesore, profesore. Oni su za mene bili pojam. Šta je ovo sad? S kojim pravom neko nekoga tuče? Pogotovo majke. Gde su te majke? Pa zar nije bilo logično da ta majka pomogne tom detetu da
ima bolju ocenu. Jasno, iz tog predmeta do kraja godine. A ne da poslednjeg dana škole dođe i traži da se ocena popravi. Na osnovu čega? Mislim, nevjerovatno. Da li mi poklanjamo toj deci dovoljno pažnje? To je posebna priča. To je u stvari poreklo svega toga. Tako je. Imamo malo vremena da bismo se bavili decom upravo zbog poslovnih obaveza koje nam se nameću u današnje doba, gde se živi brže, gde se živi dinamičnije, gde se više radi, gde se ima manje vremena za odmor i tako redom. Nije više to ono ustrojstvo 8 sati sna, 8 sati rada, 8 sati odmora. Drugačije je sve i ajde da sada po tom delu negde pokušamo da nađemo i neku protivtežu onoga kako bismo sačuvali porodicu kao to neko osnovno jezgro, a na drugi način i kako bismo suzbili toliko nasilje. Postoji sad jedan koren problema u svemu tome, a to je žrtva koja nema dovoljno hrabrosti da se obrati bilo kome za pomoć. Kada žena prvi put doživi nasilje, može ono da bude u vidu pogrdne reči, to je nasilje. Postoje više vrsta nasilja, to znamo. I emotivno, i socijalno, i fizičko, i psihičko, i svakakva druga, da ih ne ređem sad redom. I materijalno, i seksualno, i da. I, naravno, ali šta je problem? Kada žena prvi put doživi nasilje u vidu pogrdne reči ili šamara, on će da ga prećuti, da bi sačuvala porodicu, da se ne bruka pred familijom, pred komšilukom. To su te neke sprege koje imamo kao neke društvene tekovine od ranije. Ali, u situaciji kada se nasilje učesta, tu postaje sada strah od zlostavljača. Ako ga prijavim, gde ću, šta ću sa decom, možda će mi uzeti decu, okolina će me osuditi ako muža i oca svoje dece prijavim pa ona ode u zatvor. Niko od komšija ne reaguje jer zašto bi se ja mešao u tuđu porodicu, u tuđu kuću, neću da gledam u svoje dvorište. I onda se žena osjeća potpuno nesigurno da krene u taj korak oslobođenja sebe, sklanjanja od nasilnika, jer to su sve te društvene sprege, norme koje je na neki način guraju od rešavanja problema. I nekada se dogodi da se problem ni ne reši, nego se završi ubistvom, krvoprolićem ili bilo čim drugim. Kako to da predupredimo? Evo, sa nama je i Biljana Ćulafić, psihoterapeut. Da, ja sam i pedagog i psihoterapeut i rekla bih da sve potiče iz porodice. Dakle, i taj odnos prema nastavnicima i učiteljima se uči u porodici. Kako dete da poštuje nastavnika i učitelja ako pre svega taj roditelj pogrdno govori o njima? To su profesije koje su prilično samožrtvujuće. Znate, oni nisu nikada, nigde u svetu učitelji i nastavnici dobro baš plaćeni. Ali to su ljudi koji su pre svega iz humanih razloga se odlučili za taj poziv. I imaju veliku dobit time što rade sa decom i time što pomažu. Dakle, trebamo pre svega mi kao roditelji da negujemo poštovanje prema nastavniku, prema učitelju. Dok sam radila u školi, doživljavala sam različito nasilje od roditelja, verbalno, psihičko, gde dođu isto tako, zaprećuju. Tako da mene ovo nije iznenadilo, jer je opšti porast nasilja svugde. Tako da ovo meni nije iznenađenje. Recimo, kod mene u privatnoj praksi, kada ljudi dolaze na psihoterapiju, oni znaju da imaju problem. I oni dolaze sa punim poštovanjem. A neki roditelji, kada dolaze u školu, dolaze da tu svoje frustracije izbace, možda i poslovne frustracije, svoje ambicije, svoje nezadovoljstva, pa i svoju neku psihopatologiju, da kažem. Jer među njima ima ljudi koji, nažalost, nisu prepoznali da se ostvare i imaju neke svoje mentalne probleme sa kojima tu dolaze i vrlo agresivno nastupaju sa nastavnicima i sa učiteljima. Sad kad kažete kako da predupredimo, treba da se pitamo kako uopšte mi doživljavamo ženu u našoj kulturi. I dalje na jedan patrijarhalan način. I dalje se ženi ne dozvoljava da ima iste ona prava i slobode kao muškarac. U zakonu da, u stvarnosti ne. Evo, ja hoću samo da istaknem, recimo, moj primer. Znate li vi koliko, ja se često pojavljam na TV-u, koliko ja hejtera među muškarcima imam? Kakvi su to pogrdni komentari? Ja objavljujem i dolazim u javnost kako bih podelila dosta toga o mentalnom zdravlju, jezikom naroda. Želim da je edukujem, želim da uradim nešto dobro. I onda dobijete komentare koji su grozni. Moramo da se bavimo, postoji sad fenomen hejtovanja, gde vi zato što ste žena,
zato što pristojno izgledate, zato što pristojno pričate, vidite da postoje neki muškarci koji mrze žene. Pričamo otvoreno, mrze žene. I mrze i tu svoju ženu. Ne poštuju, da. Još jedna stvar, jedan važan podatak. Žena kad prijavi nasilje, fizičko nasilje, to je nakon 35 puta dobijenih batina. A ja bih samo da objasnim, to Vesna dobro zna, ali za našu javnost, da postoji taj krug nasilja. Zašto žena ostaje? Dakle, kad se desi nasilje, kad se desi to pucanje, nakon toga nasilnik se povlači, vrlo često biva nežan. Jeste, izvinjava se, neće više nikada. Neće, on se kaje, on osjeća krivicu. Školski primjer. On daje novac. I one prihvataju i pomire se. Da, on daje novac, on hoće sve. Poklone i tako. To je medeni mesec, to se zove medeni mesec. Nakon toga opet kreće tenzija, opet se njemu ne dopada, obično su to... Oni koji vrše femicid, to su obično ljubomorni muškarci, koji jako su, obično imaju patološku ljubomoru prema svojoj supruzi. Opet, šta si se videla sa tom ženom, ona je razvedena, nemaš ti šta s njom. Opet kreće i onda žena se malo povlači, krenu svađe, izbije fizičko nasilje i tako idemo u krug i žena se stalno nada da će muškarac ostati u onom medenom mesecu, a on neće. Jer mi se ljudi ponašamo po obrascima. I ako jednom nešto uradimo, mi ćemo to ili dva puta... Šablon. Postoji šablon. Dakle, prijavite odmah, otiđite odmah. A znate šta nas sprečava? Opet kažem, sve iz porodice. Ako je žena gledala da i njena majka dobija batine, ako je normalizovala nasilje kao dete, onda će ponovo, onda će lakše da pređe preko toga jer je ona to videla kao nešto normalno. Usvojen model ponašanja. Usvojen model ponašanja. Osnovno, ono što bih ja, eto, kao nešto mislim da je jako bitno, je da žene ne očekuju da će se njihovi partneri promeniti. Verujte mi, za sve ove godine koliko ja ovo radim, a mnogo je godina, desetine i desetine, nisam srela partnera koji se promenio. A žene se tome u stvari najviše nadaju. Ta žena, bit će on bolji, recimo, iz sigurne kuće izlaze i mire se. I mi pitamo zašto. Znamo šta je prošlo, znamo kako je došlo. Znamo šta je preživao. Pa znate, on je obećao da će da se promeni. E sad to obećao, verujte mi, to kad bi žene shvatile da nema tu obećanja, neće se oni promeniti. I da one moraju da shvate da one treba da nastave život onakav kakav je zaslužan, kako je zaslužan jedan čovjek, da tako nastavi život sa svojom decom. A ne da očekuje da će onda se promeni, da će njoj neko drugi da pomogne, da će njegovi roditelji da budu bolji i ne znam šta. To su samo priče i obećanja. Verujte mi. Tako da žena mora definitivno da se osloni na samu sebe, da ona bude ta koja će da odluči da prekine nasilje, a svi smo mi tu, i Biljana, i vi, i ja, i svi zajedno smo tu da je pomognemo. Znači, mi smo podrška, ali mi ne donosimo odluku. Odluku donosi ona. Ona je ta koja treba da kaže ja ovo više ne mogu ili neću. Posle prvog šamara, posle prvog guranja ili šutiranja, ali znate šta, nama žene dođu u kuću i kad je pitate jel vas sudarao, ona kaže ne, samo me je šamarao. Znači, u Srbiji šamar nije batina. Prema tome, mi moramo da menjamo neke osnovne stvari. Znate, da žene prosto shvate o čemu se radi. Da ne misle to što je njihova mama trpela, a mama često ima običaj da kaže svoje ćerci, pa trpela sam ja, trpi ti, smirit će se on kad ostari. Ili tvoj dugačak jezik je izazvao. Eto, a to posebno. I ti si ga provocirala, nisi ni ti baš slatka. Promeni ti malo ponašanje. Znači, to su sve poruke koje se šalju ženama. A žene, pogotovo mlade žene i ekonomski zavisne žene, nažalost trpe ono što ne bi trebalo da trpe zato što nemaju rešenje. Da, ta ekonomska nezavisnost uglavnom i jeste uzročnik samog tog nemogućnosti prekida. U većini slučaje, u većini imamo mi žena koje su vrlo materijalno obezbeđene pa trpe nasilje prema tome, da znamo i to. Da, u većini slučajeva se ogradi, mada ne mogu da razumem ni jedno ni drugo. Ne mogu ni ja, eto, posle toliko godina. Malo više razumevanja imam prema ovim ženama koje nemaju kud.
Jeste, ali znate šta, kod nas je isto šta će sve da kaže. Još uvek smo... Da, to smo rekli na početku. Šta će sve da kaže, pa ako smo mi sad, i ako sam ja lekarka i muž mi je lekar, pa gde ja sad da njega prijavim, pa to ipak i status. A i znate šta, postoje nešto što se zove emotivno investiranje. Mi nećemo nekada da izađemo iz neke veze, makako grozna ona bila, jer 10 godina sam s njim, pa kako sada izađem? Ja sam ipak investirala u to, svet ima nekakvu sliku o nama. To što će reći svet nas, da ovodi do novih priča. Jeste, jeste. A u stvari je važno što ćete reći vi, i lepo je Vesna rekla. Znate, ja kao psihoterapeut moram reći, mi možemo jedino sebe da promenimo i vaspitno da delujemo našu decu. I to teško sebe da promenimo, uz veliki rad da promenimo, a drugoga ne možemo nikako. Ali možemo vaspitati našu decu da poštuju ženu i da ne govore da su žene gluplje, da ih ne učimo da su gluplje, nesposobnije i tako dalje od muškaraca. I da moraju da slušaju muškarca. I da moraju da budu poslušne i da se ne ističu i da mora se zna ko je stariji u kući, ko je taj koji je glavni, jel te, i to je to. To je ono što nas vaspitavaju, nažalost. Jeste. Ono što je najstrašnije u celoj toj priči jesu deca koja sve to posmatraju, koja sve to proživljavaju, koja usvajaju te modele ponašanja, koje mogu da postanu i anomalične ličnosti. Naravno. I nasilne ličnosti. Šta očekujete od deteta koje je ceo život gledalo nasilje? Da usvoji taj model. Naravno, očekujete da će se ponaša kao i njegov roditelj. Znate kako, tu sad ima svakakvih, neko ko je traumatizovan može postati jako moralna osoba u smislu ja želim drugačije, potpuno drugačije. Imate ljudi, pošto ja radim sa istraumatizovanim ljudima, imate ljudi koji nikada neće da uđu u brak. Jer su kao deca videli da je to ograničavajuće, da je tu mnogo nasilja, obično to nasilje da je alkohol, i onda jednostavno se povuku, žive svoj miran život, bolje ja da budem sama ili ja da budem sam, neću da rizikujem, za mene je brak nešto strašno, plaše se toga, ili su u dugogodišnjim vezama koje nikako da se ozvaniče i da se zasnuje porodica. Dakle, vidimo da su deca zapravo dugoročno oštećena femicidom. I plus ta sramota, kako ću ja nekome da kažem da je moj otac ubio majku? Onda će me smatrati da sam ja defektna osoba, a ne mora da bude. Da, trauma za ceo život, kako da vam kažem, neko kaže ovako, neki ljudi su dovoljno jaki pa kažu, bez obzira što sam imao loš život, ja želim da budem loš čovjek, pa hoću da budem human, pa hoću da pomognem. Imate onaj primer, znate, na Informeru izašao onaj intervju sa onim čovjekom, on je masovno silovao žene, ali kad vi pogledate širu sliku, taj čovjek je debelo istraumatiziran. Njega je očuh vezivao u podrumu, tukao. On se divio majici koja je rešila konflikt tako što je ciglom udarila komšiju u glavu. Kaže, ona je bila moj idol. Tako da imate ljude koji nakon tog nasilja postaju stvarno i nasilnici, ponavljaju to. On svoju nemoć koju je doživao kao dete iskaljuje na ženama. A imate i ljude koji postanu izuzetno moralni, upravo zbog toga što im se to desilo. A imate i ljude koji nastavljaju da budu žrtve. Jer mi zapravo biramo po poznatom. To nije zona komfora, to je biranje po poznatom. Mi biramo ono kako smo naučeni u detinjstvu. Dakle, obratite pažnju na vašu decu. Ispunite im tu potrebu da imaju siguran, miran dom. Ako ne znate kako da komunicirate, pa postoje psihoterapeuti, dođite na bračnu terapiju. Mi tu i te kako učimo, dobijaju praktične zadatke. Znate, ja imam ljude koji dođu, svađaju se. I ja kažem, da li pijete kafu ujutro? Ne. Da li na večer razgovarate? Jel imate neki ritual gde vi razgovarate? Nemamo. Ali rekao, vi se svađate, da. Rekao, vi imate ritual svađanja. Vi ne znate da komunicirate. Hajde da vidimo sad, to ćemo na ovaj način. 10 minuta ti pričaš ujutro. Ovaj drugi te aktivno sluša, pa treba da ponovi šta si rekao i kako si se osjećao. Mislim da mi nemamo vremena za takve stvari i to je ono što kod nas nije u kulturi. To je problem što vlada surovi kapitalizam, ne samo kod nas, nego svuda u svetu. To je tačno. Deca su zapostavljena i partnerski odnos je zapostavljen. Jer je pre svega važno da se obezbedi ono materijalno. Mi nemamo ni bolje, izvinite. Ovo što priča Biljana, to je sve tako.
Ali verujte, kad žena predloži mužu, ajde da idemo u savjetovište za brak ili privatno, kod psihoterapeuta, on ne pada mu na pamet. A idi ako si luda, pazi. Tako je. A ja, naravno, nemam potrebe da idem. Ja sam pametan i meni ništa ne fali. Što bi se ja sad lečio da me neko preslišao? Vesna, zabrana prilaska nije dovoljna. To smo videli u slučajima koji su se... Naravno da nije, dešavaju se, jeste. I posle toga krivičan telak je zabrana prilaska i jedno od pravila koje je doneto u zakonu o sprečavanju nasilja u porodici. Ja mislim da je 7 godina već kako je na snazi. Međutim, zabrana prilaska naravno daje dobra rješenja u nekim situacijama. Ja moram to da kažem iz iskustva ovoliki godina. Naravno. Znači, postoje muškarci, partneri, muževi, partneri prosto, eto, to je neki najbolji izraz, koji se ponašaju onako kako je izrečeno u zabrani prilaska. Nemoj prilaziti na toj i toj udaljenosti, toj i toj zabranjeno iz tih i tih razloga i tako dalje. Postoje jedna druga grupa koja čeka da istekne zabrana prilaska i da nastavi u stvari da maltretira svoju partnerku. A postoji treća grupa za koja zabrana prilaska uopšte ne važe. Znači, to su oni koji se u toku zabrane prilaska ubijali svoje partnerke. Tako je. I takvi slučajeva, nažalost, imamo. Prema tome, sama zabrana prilaska je naravno dobro rešenje, ali mislim da bi na neki način moralo da bude uvedeno neko praćenje nasilnika u smislu da znamo, kao znate što imamo u američkim filmovima, da se zna da ona koja je zabrana prilaska istekla, da on mora da se javlja određenoj socijalnoj radnici, da li u centru socijalne, da li privatno, sa zavisi kako bude to regulisano, da može da se vidi gde on ide i šta on može da uradi u tom njegovom kretanju kad mu zabrana prilaska istekne. Prema tome, zabrana prilaska sama po sebi, ja vam kažem, zavisi od ljudi, zavisi od okolnosti, ali suštinski nije dovoljno ako tu ne dopunimo još neke stvari koje su vezane i za zabranu prilaska i za ostale neke situacije koje iz te zabrane prilaska proističu. Šta vi mislite, Vesna, da je rešenje? Pa znate šta, ja mislim prvo da, pošto se ovde sad već govori o nekom povećanju kazni za nasilje, naravno uvođenje femicida pod jedan kao krivičnog dela, jer to je nešto što je takođe jako bitno, a vidim da već postoji bivšim republikama bivše Jugoslavije, da postoje ideje da će se femicid uvesti kao krivično delo, pa očekujem da će to biti i kod nas, da se povećaju kazne i da stvarno, kako da vam kažem, da se ne može da desi da sud u Novom Sadu za isto krivično delo donese odluku doživotnog zatvora, a da sud, recimo, u nekom drugom kraju Srbije za isto krivično delo donese 5 godina zatvora. Ne može. Prosto mi moramo da imamo ujednačene kriterijume. Ako je krivično delo, takvo krivično delo, da mu je predviđena kazna, prosto te kazne od 5 do 15 godina, po meni je naravno treba to određeni ljudi kojima je to zadatak u Ministarstvu pravde, da se prosto ukinu toliko veliki razmaci. Ne može da bude od 5 do 15, pa onda sud koristeći svoje prava, jel tako, i slobodnu procenu, donese 5 godina. Ne. Ne može, jer postoji, jer mi dajemo primere drugim ljudima. Mi dajemo primere latentnim nasilnicima koji čekaju da će da vide šta će da se desi da bi mogli da učine slično krivično delo. Koje su negde fiksirali, pogotovo kad je u pitanju, pazite, brak je vrlo opasan u nekim situacijama, ali je još opasnije saznanje da će ona da traži razvod, jer ona kad čuje da će da traži žena ili partnerka razvod ili da će da ode, ili kad se razvedu, on postaje još opasniji. U njemu se javlja želja za osvetom. Za dokazivanjem, za osvetom, i mnogo je žena, u ostalom znamo, sve tri, mnogo je žena koje su upravo ubijene posle razvoda braka. I kad prođe mnogo godina od razvoda, znači on negdje u svojoj glavi dalje nju fiksira kao neku krivca koja je njemu promenila život i koja je kriva za neke njegove situacije, odluke, sa zavisi šta je u pitanju. Ali definitivno mora da se u zakon unese nešto što će upravo da reguliše takve situacije. Biljana, poruka za kraj. Ja bih dodala još nešto, da taj razvod koji muškarci ne prihvataju i kako oni vrlo često svete.
kolenje nacije, otuđivanjem deteta. Dakle, imamo slučajeve gde očevi kidnapuju bukvalno dete, ne daju da majka viđa, jer je njihova logika, razvela si se od mene, sad ću te razvesti od deteta. Ja radim sa takvim slučajima. Ti si mene povredila, sad ću ja da povredim tebe. E, sad ću ja da tebe povredim tamo gde tebe najviše boli. Tako da poruka za kraj je, vaspitajte vašu decu na taj način da su jednako vredni i muškarci i žene i da mi treba da posmrtamo čoveka po onome kako se on ponaša i donosimo sud da li je on dobra osoba ili loša osoba na osnovu toga, a ne na osnovu toga da li je žena ili muškarac. Mi smo zaista u mnogim stvarima jednako sposobni, a što se tiče mozga, tu smo apsolutno. Tu smo u deficitu, ali apsolutno jednaki. Jesmo, jednaki smo mi u svemu. U svemu, naravno. Hvala vam što ste bile gošće u studiju u Happy televizije.